Meni je jako žao, ali ovo su sada već 3 rate. Ako ne podmirite dug, morat ćemo u ovrhu. Katarina, molim te samo da ga kratko vidim. Ne može. Samo kratko. Sam rekla da ne može. Samo kratko. Sam rekla da ne može. Možeš mi dati ovo. Ti trebaš ovako jednu malu naciljati i isprazniti šaržer. Misliš? Znači ja pjevam, vi pjevate, jel jasno? Jel jasno, pitao sam? Gospođo, znate šta? Recite. Jebe vam mater.